Imao sam komšiju koji je svaki dan udarao u drvo da bi vežbao svoje borilačke veštine. Bio je mnogo sposoban čovek, također je mogao jednom rukom da polomi metal. Ali jednog dana se sve promenilo kad sam ga našao u dvorištu mrtvog. Ležao je na podu sa jednom rukom nabijenom u usta. Da, video sam, ležao je na podu. Ja sam sve čuo od mog komšije preko puta. Kako je ovo moglo se desiti, bio je jako sposoban čovjek. U tom trenutku dok sam se dopisivao sa drugom, samo sam odjednom čuo kucanje na vrata. Ustao sam i krenuo prema vratima da vidim ko je, sav uplašen. Nisam nikoga zvao da me poseti. Kad sam uzeo kvaku i otvorio vrata, ja sam se zaledio. Bio je čovjek obučen u oči, ali bukvalno u oči, i kad sam ga video, ja sam se automatski zaledio. Dok me je gledao nekoliko sekundi, ja sam automatski izgubio energiju i nisam mogao da se pokrećem. Čovjek me je samo gledao i gledao i počeo da priča na nekom totalno drugom jeziku. Vrtao je prstom i ja sam podigao glavu gore, ali bez moje volje. Pokušao sam nekako da spustim glavu i da spustim oči da ga gledam, ali jednostavno to nije išlo. Čovjek je spustio prst i opet počeo da priča na nekom drugom jeziku. Samo je gledao u mene, a ja sam počeo da vrištim. Bio sam zaleđen svo vrijeme dok me je gledao. Također, opet je počeo da priča na nekom drugom jeziku. Onda su počele da mi suze oči i da balavim, ali i dalje sam imao svest da sam živ. Imao sam svest da sam živ, ali nekako kao da me kontrolisao. Izbacio sam jezik napolje, ali bukvalno nisam mogao da se pokrećem zato što me je on kontrolisao. Stajao sam ovoliko nekoliko minuta dok je gledao u mene. Držao je prst ka gore i opet počeo da priča na nekom drugom jeziku. Onda je prišao policajac iza njega, podigao pištolj i tu se priča menja. Pao sam na zemlju, ali imao sam jaku glavobolju. Čovjek se okrenuo prema policajcu i sve vrijeme ga je gledao. Dok ga je gledao, on ga je automatski paralizovao. Ni on nije mogao da se pokreće kao i ja. Izgledao je na zombija, ali čovjek je i dalje počeo da ga gleda. Ja sam ga uhvatio iza nekako da ga spriječim, ali to nije išlo. Samo me je odmakao nazad i uperio prst u mene i počeo da priča nešto policajcu. Koliko sam ja razumeo, rekao mu je da uzme pištolj i da uperi u mene ako se pomerim da me pukne u glavu. Ja sam stajao totalno zaleđen zato što je čovjek bio još u mojoj blizini. Kad se čovjek odmakao, ja i policajac smo pali na kolena i tu smo se oslobodili crne magije. Dan posle, čovjek odlazi u banku i počinje da priča nešto sa ženom. Približio se šalteru i obe žene su bile zaleđene. Tako su stajale nekoliko minuta dok se on nije odmakao. Izgledalo je kao da je vrijeme stalo, ali bilo je jako odvratno. Policija je uperila pištolje ka njemu, a čovjek je automatski podigao ruke. Stavili su ga u kombi, ali i dan danas se ne zna gdje je on i šta on trenutno radi.